Pustim pa sad ti lagano. Kad ću odgovarati, kad ću... Odmah mi odgovaram. Ajde. Sve je napisano, jebate. Treba samo da odgovorim. Bora je bio klinac kada je dobar deo junaka iz ove knjige bio koncertno aktivan. Samim tim njegov emotivni odnos je drugačiji od sentimenta nas koji smo uz njih odrastali. Zato i pogled kroz objektiv drugačiji. Ima topline, ali ona ne prelazi u patetiku. Na slikama se nekako herojski vidi njihova kilometraža. Svaka Bora je na mestu i žestoko je zaslužena. A kao što sam i očekivao, kreativnosti i duha ima na pretek. Prosto je neverovatno koliko sadržaja ima u okviru jasno zadatog rama. Ista pozadina, stolica, osvetljenje i samo junaci i njihov scenski alat. I kroz to se vidi bogatstvo i raznolikost scene. A što se tiče izguljene barske stolice, koja je svuda sa Borom putovala i na kojoj je sedelo njih preko 300, ona zaslužuje počasno mesto u muzeju Juroka, ako ikada bude realizovan. Za sada je taj muzejski zadatak obavila ova knjiga. Oko izbora portretisanih muzičara uvek možemo da se sporimo, što smo Bora i ja u nekoliko dugih i teških noćnih razgovora i činili. Ili da budem precizniji, tokom tih rasprava sam se svađao sa 90. godinama čije ožiljke i danas nosimo. Gunđao sam protiv oportunizma, malokrvnosti i ljudskih slabosti koje su najočiglednije kada dođe crno vreme. Jasno je da je svaki izbor riskantan. Jednom je neko napisao nostalgija napor duha, ali siguran sam da će se svako dok bude prilistavao knjigu nesvesno smeškati.